Ali je bilo i oni koji su me pitali pa zašto ideš tamo, zašto učiš albanski. Neki su i manje više zabrinuti, mislim i moja majka je, njena prva reakcija bila zapravo ta zabrinutost, kao nije mi sve jedno što treba da idem u Prištinu da učim albanski, ali naravno i ona je razumna žena, tako da sam je vrlo lako uverio da je to normalno i da ne postoji ne postoji ona opasnost za koju mi mislimo da postoji zapravo na osnovu tih priča iz medija i tako dalje. Znači, ajde meni uzmi, molim te, kafu da slučajno ne propusti. Volim te, te dua, ne znam, nuke di, mirdita, dobar dan, ali uglavnom sam učio iz albanskih pesama Nora iz Trefi, Jera iz Trefi, pa znam i nešto ovako malo specifično, Satkom dašt, što znači koliko sam te voleo, volela. Lično mišljenje je da ta mržnja veštački stvorena. Znači, stvarali smo je u nekoj skorijoj istoriji, to su stvarale političke elite i tako dalje iz nekih svojih interesa, a da to ne postoji među ljudima koji žive jedni sa drugima. Sad, mi smo naučili da živimo jedni pored drugih, bez ikakve interakcije i zato i dolazimo u situaciju da budemo jedni drugima neprijatelji i tako dalje i tako dalje. Moje lično mišljenje je da ako ti naučiš jezik nekoga koga ne razumeš, mi se razumemo, i kad priča svako na svom jeziku, ali Albanci se ne razumeju sa Srbima, Makedoncima i tako dalje. Ako ti naučiš njihov jezik ili makar pokažeš želju da naučiš njihov jezik, ti automatski stvaraš jedan most i jednu priliku da vi ne budete sutra neprijatelji, nego saradnici, dobre komšije, što da ne i prijatelji, bilo šta drugo, tako da bismo se razumeli moramo da govorimo jezik jednih drugih. Nailazio sam na neke vidove diskriminacije i tako dalje, ali zapravo najpre od drugih svojih sunarodnika Srba, zato što se u nekim stvarima mimoilazimo oko nekih shvatanja i tako dalje. Tako da pre bi čak i ovaj moment gde idem u Prištinu da učim albanski izazvao kod nekog Srbina loš komentar nego što sam ja nailazio na loše komentare od drugih pripadnika drugih nacija ili vera. To se u mom iskustvu do sada nije događalo. Ja sam rođen 2000. godine. Dakle, ja nisam doživeo nikakav rat, nikakve veće nemire i tako dalje. I o svemu tome učim i to ne od nekih priča svojih poznanika, rodbine, ovoga, onoga, nego zaista se trudim da imam prave informacije, prave podatke u svojim rukama u kojima smo svi predstavljeni i kao neko ko je radio loše stvari i kao neko ko je trpeo loše stvari. I za mene je besmisleno da ja nastavljam te priče i mržnju koja je nastala tih 90-ih ili je stvarana i mnogo ranije. Tako da je za mene jedini logičan zapravo izbor da mi pravimo neke prijateljske odnose. Ne moramo na kraju ni da budemo prijatelji, ali da živimo normalno jedni sa drugima, da jednostavno nemamo nikakve razlike na osnovu toga da li sam Srbin, Albanac, musliman, hrišćanin i tako dalje. Za mene je to besmisleno, pogotovo u 2022. godini.